Dobrodošli. U svetu koji se neumoljivo menja, postoji jedna stvar koja ostaje konstantna. Naša potreba za sigurnim i zdravim okruženjem. Ekološka bezbednost na svakom mestu je imperativ naše ere. Dok kročimo po tankoj ivici između industrijskog napretka i očuvanja prirode, moramo se zapitati da li je moguće postići harmoniju. Ovaj video nas upućuje kako da zaštitimo ono što nam je najdragocenije, našu planetu, naravno i sebe i svoje najmilije i svo stanovništvo koje postoji sada i ovde, jer stanovnici Zemlje nisu samo čoveci, kako bih ja rekla, već i biljke, životinje, mineralno carstvo i svaki drugi element stvarnosti koji je Bog stvorio. Počinjemo sada. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju, samoočuvanju sebe kao i celoga sveta. Radim učenje doktora Grigorija Grabovoja, naša današnja tema je ekološka bezbednost na svakom mestu. Zašto radim ovu temu? Iz jednostavnog razloga što vidite i sami koliko je zagađenje oko nas i koje se izaziva i namerno. I pogledajte samo koliko stanovništva ima problema sa plućima, sa kašljem. Imamo situaciju da nas obaveštavaju po portalima da mnogo beba umire od upale pluća i tako dalje, kao nikada pre, što nije bilo, a sada jeste. Dakle, hajdete da se svi zajedno potrudimo da upravljamo. Ne treba tu puno, ne znam nija koliko da se upravlja, ali je potrebno da odredimo, evo, 2-3 minuta dnevno. Mislim da toliko možemo odvojiti svog vremena. Dok šetate ulicom, možete uraditi tehnologiju, jer je mnogo laka, a ono što vi odradite izvan vas, momentalno postoji uticaj na vaše telo, odnosno odražajni signal. Ono što ste uradili nekom drugom, to se vraća vama, ali sada umnoženo, jer vi isceljujete celu prirodu, a cela priroda isceljuje vas. Dakle, materija se predaje iz knjige Put u večnost od Jelene Loginove. Nabavka knjige ide na plus 3816072529929. Inače, Jelena Loginova je učenica doktora Grabovoja i sa njim je usko sarađivala dok je bila u Rusiji. Sada živi u Americi. I naravno, ono što je dobilo od znanja od njega, ona nam to prenosi preko svojih knjiga i mi smo je za to zahvalni. Brojčani niz za ekološku bezbednost na svakom mestu je 719-318-514-3218. Vi ako ne možete da upamtite ceo brojčani niz, dovoljno je da upamtite prve 3 cifre. Znači, dok idete bilo gde tokom dana, čekate u pošti, u banci, u nekom redu, možda idete na pijac, vozite se autom ili autobusom do posla, vraćate se nazad, iskoristite to neko vreme koje se faktički ne koristi ni za što osim da mu misli lutaju tamo amo. A hajdete sada, napravite da vaše misli budu upravljačke, da vi upravljate, da misli više ne lutaju tamo amo, nego da su skoncentrisane na jednom cilju, da taj cilj bude najveća dobrobit i za vas i za ceo svet. Jer vi kada isceljujete ceo svet, vi isceljujete sebe. I sad pogledajte, kada radite s ovim brojčanim nizom, vi možete postaviti ovaj brojčani niz ispred sebe u belo-srebrnoj boji i raditi koncentraciju. Možete ga zavrteti velikom brzinom u pravcu kazaljke na satu, stvorit će se sfera. Tu sferu vi možete da umnožavate, samo kažete umnožavanje do svega što postoji na zemlji. Znači do svakog čoveka, biljke, životinje, insekta, zgrade, automobila, fabrika, svake proizvedene jedinice bilo koje materije. Bukvalno razmnožavate
ovaj brojčani niz koji ste postavili u sferu razmnožavate u n-ti broj primeraka. I hajdete sad ovo da uradimo. Svako neka uradi na svoj način i na nivou kako vi razumete ovu tehnologiju. Važno je samo da znate da kada radite sa bilo kojim brojčanim nizom, to je već energija tvorca. Dakle, imamo prvo informaciju, pa energiju, pa materiju. Znači, tvorac nam je već dao energiju, ne trebamo da radimo koncentracije za onaj prvi stepen, samo imamo sada da radimo od energije do materije. I to je lako. Dakle, možete gledati ovaj brojčani niz na ekranu i gledate cifru po cifru sa leve strane udesno, a može i od pozadi, sa desne strane ulevo. Možete da gledate od sredine, pa levo i desno, kako god hoćete, ili gledajte ceo brojčani niz odjednom. Meni je sad nekako u zadnje vreme najlakše da zavrtim brojčani niz u pravcu kazaljke na satu, stvori se sfera belo-srebrne boje i onda tu sferu umnožim i predam svakom elementu stvarnosti. A vi radite onako kako vas vodi vaša intuicija, onako kako vi to možete da uradite. Ovo da se brojčani niz zavrti u pravcu kazaljke na satu, to imate u knjizi metode koncentracije. Jer svaka tehnologija koju je dao Grabovoi je univerzalna i vi je možete primeniti na sve što želite. Prema tome, što više tehnologija znate, tim pre ćete svoju svest strukturirati na brz uspeh. Ma šta da radite, globalni nivo, lokalni, neki lični zadatak, porodični problem, neke svoje ciljeve. Dakle, uvek ćete strukturirati deo svoje svesti ako znate što više tehnologija. I hajdete sada da uradimo, evo svi zajedno ovo možemo uraditi za 1 minut, pa ćemo preći na drugu tehnologiju koja je isto jako važna, a jednostavna je za primjenu. I radimo svi sada zajedno 1 minut, ekološku bezbednost na svakom mestu, to nam je jako važno. Da bukvalno svojim upravljanjem sve očistimo do nivoa prvobitne norme, a to znači da treba da se upravlja svaki dan. I sami znate kako je ekologija zagađena sada. Kad uradite upravljanje, recite ovo važi večno. Znači da se ovo vaše jedno upravljanje večno razvija. A treba svaki dan da se upravlja dok mnogi ne nauče, pa da nam se pridruže, pa da radimo svi zajedno. Upravljamo sad 1 minut. I sada vas molim da ispod ovoga klipa napišete vaš komentar. Šta ste doživjeli dok ste ovo radili? Inače, kad god radim bilo šta za globalni nivo, osjećam silnu radost. Verujem da je tako i kod vas, ali eto, zapišite dole vaše iskustvo povodom upravljanja sa ovim brojčanim nizom. I radimo sledeći brojčani niz je niz ljubavi prema svetu. 317 58 519. Opet ako ne možete da zapamtite ceo brojčani niz, upamtite prve 3 cifre 317. Radimo na isti način kao i malo pre, ali
Sada ćemo konkretno svakoj čestici vazduha poslati ovaj brojčani niz. Svakoj čestici vode, svakom klasteru vode, odnosno svakoj čestici zemlje, bukvalno svemu što postoji, što je Bog stvorio, a i svemu što je čovek stvorio. Pa sad postoji tu ratna industrija i bombe i svašta nešto što nije za naše dobro, ali kada pošaljemo niz ljubavi i da se i taj predmet večno razvija, onda bomba neće eksplodirati ili neke druge rakete se neće upotrebiti i tako dalje. Znači, šaljemo bukvalno svemu što postoji ovaj niz ljubavi. I prema celoj našoj zemlji, a i svakom elementu njene stvarnosti. Dakle, ovde će nam biti fokus na svakoj čestici vazduha, na svakom klasteru vode i svakoj čestici zemlje. I plus sve ono što postoji već, što je od Boga stvoreno, tu šaljemo ljubav, a i ono što su ljudi stvorili i ono što je dobro i ono što ne valja, ne valja ništa što se tiče ratne industrije, uništavanje stanovništva. U sve to unosimo niz ljubavi prema svetu koji će se razvijati i to u pravcu da ta sredstva ne budu upotrebljena, već da se sama razgrade. Isto upravljamo 1 minut i kad upravljate radite iz stanja radosti. Volite sebe, volite ceo svet, volite Boga, jer kad radimo ovo upravljanja iz stanja radosti i ljubavi, onda Bog obavlja 99% posla, naših je samo 1%, ali mora sve proći kroz čoveka. Onaj ko je zabrljao na zemlji, taj mora da vrati u rikvert stanje kao što je postojalo nekada, ali vidite, vraćanje u prvobitnu matricu Boga i kako Bog pomaže i sa nama je. A važno je da mi ove tehnologije primenjujemo svakodnevno i da znanja prenosimo svima. Što nas više bude u upravljanju, tim pre će biti bolje za sve. I radimo sad 1 minut. I kao završni deo recite ovo važi za večnost i večnost se razvija. I sada pogledajte kako sve ovo što ste uradili i poslali ljubav, bukvalno svima, kako se taj odražajni signal, ta belo-srebrna svetlost vraća ka vama i isceljuje vas. Jer u vašem telu se nalaze i svi vaši događaji. Znači, vi ne isceljujete samo svoje telo, već isceljujete i svoje događaje i sve ono što vam je potrebno u životu. Tako je uvek kada se radi za makro spasenje i kada se misli celovito, a ne kada se misli odvojeno, samo na sebe. To ovde ne radimo u ovom učenju. Ovde je isključivo rad usmeren na spas svi i harmoničan, večan razvoj svega postojećeg. I videli ste, ove dve tehnologije su veoma lake. Možete da zapamtite, evo, ljubav prema svetu, kada šaljete svima 317, dovoljno je prve 3 cifre, ekološka bezbednost na svakom mestu, opet upamtite prve 3 cifre, 719. I molim vas, i za ovaj niz ljubavi prema svetu napišite dole
ispod klipa kako je prošlo ovo upravljanje. Očuvanje životne sredine je postalo stvar svakodnevnog života. Ali, ovo je tek početak. Svako od nas ima ulogu u pisanju sledećeg poglavlja naše kolektivne budućnosti. Ne čekajte da drugi naprave prvi korak. Preuzmite inicijativu. Delujte sada, jer ekološka bezbednost počinje s vama. Kako delujemo? Pa tako što upravljamo. Zajedno sa Bogom. Zajedno možemo stvoriti svet u kome će buduće generacije moći da uživaju darovima prirode baš kao i mi. Hvala vam na zajedničkom upravljanju. Praktikujte upravljanje što češće, jer tako samo isceljujete i sebe i planetu. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal, lajkujte ovaj video, kliknite na zvonce i podelite ga sa prijateljima kako bismo zajedno učinili mnogo i baš ono što treba svima. Do sledećeg puta, čuvajte sebe, čuvajte druge, čuvajte našu planetu. Budućnost mi stvaramo već sada. I napišite dole u komentarima kako je prošlo upravljanje kod vas, jer je jako važno da početnici to mogu da pročitaju i da rastu. Možete se prijaviti na nove obuke. Obuka broj 1 Duša vodi uspeh prati, 29 seminara u duši uživo online, individualni treninzi 1:1, ukupno 21 sesija, praksa od 105 dana i mentorski rad sa grupom i pojedinačno. Dostupnost mentora bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci. Link je ovde, imate ga ispod ovog klipa. I obuka broj 2, na jednoj platformi uspeh 100%, dobit ćete 10 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu i 30 dana jutarnje prakse za početak srećnog dana. Zašto sam se odlučila na manji broj seminara? Jako je važno da svi brzo nauče, da upravljaju, da to ispraksamo i da dobijate rezultate. Teorija radi teorije, sami znate kome to treba. Svima nama trebaju rešenja. Dakle, ova platforma Uspeh 100% i ovaj prvi deo usmeren je da dobijate brza rešenja. A ako vam bude trebalo dalje da učite, možete učiti, ali je bitno da se pokrenete i da vidite rezultate svog upravljanja i svog rada. Link je ovde, a imate ga ispod ovoga klipa. Dakle, želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska i naša planeta da bude ekološki čista po primarnoj matrici Boga kao što je nekada bila. Ja za taj cilj sam uzela učešće i mnogi upravljači, molim vas učinite i vi. Biće vam i tvorac zahvalan, i grabovoj i svako od nas koji već dugo upravljamo baš za taj cilj i potrebno je da nas u upravljanju bude što više. Dakle, knjige i seminare kupujete na +3816072522929. Budite večni, budite srećni, poljubac svima.